Hteo sam da napravim neku pozitivnu promenu zemlje u kojoj sam rođen i zato sam ostao u Srbiji. To je moj način borbe. Ne mogu da kažem da je to bila svesna odluka, koliko je bilo kao rezultat nekih spleta okolnosti. Još na osnovnim studijama sam dobila priliku da radim u A1 i ostala sam. Tako da trenutno se vidim u Srbiji, ali ne znači da će u nekom trenutku u mom radnom veku to se neće promeniti. Možda odlučim da svoj deo života provedem u inostranstvu u budućnosti. Ja sam za ovaj, da kažem, za ovu priliku hteo da citiram pokojnog glumca Branka Cvejića u njegovoj legendarnoj ulozi Baneta Bumbara, gde u razgovoru sa Mikijem Manojlovićem o komentarisanju odlaska u inostranstvo, Bane na to kaže: vidiš, ja mislim da je mnogo veći fazon praviti svoj svet ovde, a ne otići u tuđ, pa onda kada mi budemo u staračkom domu, da neka dva Francuza iz Pariza požele i kažu idemo u Beograd, to je prava stvar. Pa pre svega to su porodice i prijatelji koji mi mnogo znače u životu i karijeri, a naravno opet smatram s druge strane da je to ekspertiza firmi i ljudi koji rade u njoj, da je veoma na visokom nivou i smatram da mladi mogu mnogo da nauče na tržištu Srbije. Pa pre svega odlučio sam zbog privrženosti porodici i prijateljima. Moram priznati da ideja odlaska u inostranstvo nije meni strana, razmišljao sam više puta o tome, ali nekako i kad sam završio fakultet, posle par dana sam dobio priliku da odem na razgovor za posao u firmi Milšped. Prošao sam konkurs, nisam ni stigao da dovoljno da razmislim, tako da kažem. Krenuo sam tu da radim, bio sam zadovoljan sa uslovima koje sam dobio. Posle toga se sve razvijalo svojim putem. Dobio sam, ukazivali su mi se prilike svake godine neka nova šansa, tako da to je jedan od razloga koji sam ostao, zbog kojeg sam ostao u Srbiji. Kada sam kao mala zamišljala čime ću se baviti, koja će moja profesija biti, a kasnije i na fakultetu, kad sam zamišljala svoj karijerni put, nikad nisam videla da ću raditi negde u inostranstvu, daleko od svoje porodice i svog okruženja. Kada sam završila ekonomski fakultet, ja sam odmah dobila posao u struci, što mi je bio neki vetar u leđa i nada da zaista u Srbiji mogu da živim život kako možda maštamo da može da se živi negde preko. A osim toga, imamo i mnogo primjera u Srbiji, uspešnih ljudi koji nam pokazuju da zaista život u Srbiji može da bude dobar i da nema potrebe ići negde van. Moram priznati da je postala ideja da osetim život u nekoj drugoj zemlji, ali uvek bila ideja samo da privremeno to bude. Nikad nije postala ideja da trajno odem, jer mislim da taj nedostatak koji bih osetila van svoje zemlje i van te pripadnosti svom narodu ne bi mogla da nadomesti ni jedan bolji uslov koji bi tamo dobila, pogotovo što se bavim tradicijom, odnosno folklorom od svoje šeste godine. S obzirom na to da je moja prvobitna želja još sa početka školovanja bila da budem balkanolog, mislim da to dosta govori o odluci koja je i dalje na snazi, a nakon toga me definitivno dodatno nekako motivisalo i inspirisalo to što je Balkan pun emocija i užasno dinamičan. Tako da bi to bio odgovor. To nije bila tako teška odluka, s obzirom da želim da ostanem ovde i mislim da postoje u podjednakom broju i ovde šanse i prilike koje mogu da se iskoriste. Mnogo sam vezana za prijatelje i porodicu koji su ovde i nekako njihova podrška i prisustvo su mi jako važni. Takođe, dobila sam priliku da radim u jednoj sjajnoj kompaniji i nekako takođe jako volim našu zemlju, prirodu, kulturu, energiju i generalno nekako emociju ljudi. Pa zašto ne bih? Ovde mi je porodica, ovde su mi prijatelji, lepo živim ovde i ovo je moj grad.